Posetioci parijskih restorana koji su promenili svoje radno vreme mogu naručiti komplet obrok po ceni od 19 evra do 8 uveče, samo sat vremena pre početka policijskog časa koji su donele gradske vlasti u Parizu i još 8 većih francuskih gradova. Mnogima takvo vreme ne odgovara jer su gosti obično tek počinjali da stižu u većem broju posle 9 uveče. Potpuno smo promenili radno vreme i drugačije se međusobno organizovali. Na primjer, uveče ćemo otvoriti samo 2 od 4 restorana. Ostali će u to vreme biti zatvoreni. Imamo dosta Parižana koji su naši posetioci i dolaze iz svih delova grada. Kada neko dođe predveče, neće moći da oseti celokupan ugođaj, jer će se restoran zatvoriti već u pola 9. Ali ovim novim engleskim vremenom za večeru sigurno ćemo dobiti neki plus kod novih gostiju. Pascal Musset, vlasnik restorana u koji najčešće dolaze advokati i političari, kaže da uz cenu večere posetioci dobijaju gratis i 2 čaše piva ili vina. Na sastancima sa radnicima smo svi bili saglasni i negde se dvoumili između 2 opcije. Da uveče zatvorimo lokal, ugasimo svetla i da počnemo polako da gubimo novac ili da uradimo nešto pozitivno. Pokušavamo da se prilagodimo situaciji. Iako su školski praznici i ne radi se i ove nedelje, na meniju imamo i večeru koju služimo i tokom radnih dana. Namenjena je i ljudima iz komšiluka ili onima koji ipak rade. Jeste da je služiti večeru veoma neobično u ovim satima, ali ljudi dođu, nešto pojedu i uz dobro pivo se ispričaju kako bi zaboravili na teško vreme i svoje probleme. Niko se još nije navikao na nove restriktivne mere koje su uvedene, pa ni na to da se večera služi nekoliko sati ranije. 53-godišnji Denis Aleksander kaže da su Francuzi sofisticiraniji od anglosaksonaca i da imaju prefinjenije navike od Engleza. Dodaje i to da mu ne odgovara engleski smisao za humor kao i njihovo brzo ispijanje piva. Kaže da su glasni i da takvo ponašanje nikada ne bi dozvolio u Francuskoj. Vidjet ću da li ću moći da se naviknem na engleske navike u srcu Francuske i da jedem u pola 8. Pitam se da li će mi odgovarati jer tako nešto još nikad nisam probao. Ne znam da li je ovo ručak ili večera. Zaista su mi čudni ti Englezi. Nema uopšte više žurki. Čini mi se kao da nam zabranjuju i da se zabavljamo. To je tako tužno, ali istinito. Mladi su pod stresom zbog škole, tako da smo samo tokom praznika i vikenda u prilici da izlazimo u provod. Sada ni to ne možemo da radimo. To tako nije cool. Xavier Denamour, vlasnik lanca restorana, kaže da će njegov restoran početi i sa dostavama hrane tokom 6-nedeljnog trajanja vanrednih mera. Navikli smo se da uslužimo svakog našeg gosta, čak i ako dođe pred samo zatvaranje. Ali sada se moramo navikavati da umesto toga počnemo sa dostavom hrane. To moramo da radimo kako bismo bili u plusu, a oni koji samo rade u restoranima odlaze posle 9 uveče direktno svojim kućama. Mnogi konobari kojima će dobro doći svaki dodatni evro počeli su da rade i dostavu. Svi oni imaju svoju uniformu na kojoj piše za koji restoran radi i najčešće dostavljaju hranu samo tu u prečniku od nekoliko kilometara, tako reći u komšiluku. Ističe da će im menjanje životnih navika i promena ritma predstavljati dodatni problem. Biće teško napraviti novi raspored smena za sve naše radnike. Za veoma kratko vreme morali smo da napravimo nove timove, da pronađemo neka nova rešenja kako bismo nastavili da radimo, ali i da radnicima koji su se navikli na ustaljen raspored nađemo najbolje moguće radno vreme u ovakvim uslovima. Tako da ne menjaju samo naši posetioci svoje navike, već i naši zaposleni. Xavier kaže da ipak kao Francuz ne može i ne želi da potpuno prihvati britanske navike. Napravio je dobar marketinški potez, jer će se hrana iz njegovog restorana dostavljati na porcelanskim tanjirima, a ne u kartonskoj ambalaži. Na njoj će pisati: jedite kao pravi Francuzi.